Pratite Dan uživo. Dosadašnji šef odborničke grupe Saveza za Srbiju u Skupštini grada Beograda Nikola Jovanović, nakon što je prvo napustio i odborničku grupu i Narodnu stranku, čiji je potpredsednik bio, juče je podneo i ostavku na mesto odbornika, dok je paralelno saopštio i da je osnovao Centar za lokalnu samoupravu. O planovima u vezi sa ovim udruženjem razgovaram sa Nikolom Jovanovićem. Dobar dan i hvala što ste sa nama. Milane, dobar dan. Hvala na pozivu. Na vašem Twitter profilu još uvijek stoji pinovan tweet sa snimkom za govornicom Skupštine grada. Nemate potrebu da se izlaskom iz Narodne stranke i prestankom obavljanja posla šefa odborničke grupe Saveza za Srbiju distancirate od tog perioda? Imam potrebu da se borim na drugi način za svoj grad koji mi je sve dao, ali daleko od toga da se stidim prethodne dve godine, naprotiv, ponosim se zajedničkim radom sa svojim kolegama. Mislim da je Beograd dobio opoziciju, da smo mobilisali kritičnu masu za promene i da se sjećam te dve godine zaista sa nekim osjećanjem ponosa. Vreme da se borim na drugi način, da ne bih bio predmet međustranačkih prepucavanja. Ja sam se povukao iz stranačke politike, ali ljubav prema Beogradu i prema onome što sam radio je ostala, tako da će taj tvit ostati pinovan i dalje. Čini se da su se akteri koji se pominju na audio snimcima koji su označili vaš izlazak iz Narodne stranke, dakle i bivša stranka i Dragan Đilas koji se također u njima pominje, distancirali jasno od vas. Delovalo je da je to vaš politički kraj. Ipak nije. Verujte, ja mislim da pitanje da li je ovo moj politički kraj u suštini ne zanima ljude. Ljude ne zanimaju pojedinačne sudbine. One u krajnju ruku nisu ni bitne. Mislim da je bitno da svako od nas koji ima neku energiju, neke ideje, pomogne na neki način svom gradu, svojoj zemlji. Tako da za mene ova priča od kad sam ušao u politiku početkom 2018. nikada nije bila lična avantura. To je bila jedna moja težnja da jedan deo onoga što sam dobio od svog grada njemu vratim. Tako da ne razmišljam uopšte u terminima mog statusa, da li je ovo za mene velika ili manja promena. Mislim da je ovo vreme da se okrene jedna nova stranica koja će takođe, nadam se, biti korisna mojim sugrađanima i ostatku građana Srbije. Osnovali ste udruženje, odnosno Centar za lokalnu samoupravu sa grupom profesionalaca kako bi medije obaveštavali o problemima, novitetima i zanimljivostima na nivou opština, najviše Beograda. To smo mogli da pročitamo danas na portalu Dnevnog lista Danas. Kada obavestite medije, kako dalje vidite vaš uticaj? Šta želite da postignete? Pa ja mislim, Milane, da je, ne znam odakle je citat, ali mislim da je okej, ali mislim da je najmanji aspekt toga da obaveštavamo medije. Ja pre svega mislim da je lokalna samouprava, da su problemi na lokalu osnova, temelj svakog društva. I ukoliko mi imamo situaciju da 45% stanovnika Srbije nema kanalizaciju, da od 42% javna vodovoda u Vojvodini je ispravno samo 10, da čak i u ovom novom faličnom sazivu Narodne skupštine skoro 100 poslanika dolazi iz Beogradskog okruga, da većina opština nema svog poslanika, da se predsjednici opština, gradonačelnici ne biraju direktno, tako da nema političke odgovornosti, nema suštinske demokratije. Mislim da su to suštinski problemi naše države i razlog što još uvek ne ličimo na evropsko društvo. Tako da ukazivanjem na te probleme definitivno mislim da ukazujemo na suštinu. Ali ja ću se truditi sa svojim kolegama da radim mnogo više od toga, da preporučujem rešenja, da predlažemo nove nacrte zakona, da vršimo obuku građana kako da pišu peticije, žalbe, tužbe, kako da se uključe u neki aktivan građanski ili politički život. Tako da vidim ovu svoju aktivnost kao jednu vrstu ispružene ruke prema sugrađanima, da budu svesni da od njih mnogo zavisi i da nisu nemoćni čak i u ovakvom jednom sistemu. Izašli ste iz Skupštine grada, ali se to osim formalno sadržinski ne vidi iz vaših nastupa. Analizirali ste i kritikovali rebalansa gradskog budžeta. Pa jesam, zato što mislim da je to korisno za sve nas. Mislim da je korisno da obavestim javnost i svoje sugrađane da je najnoviji rebalans predstavljen kao mere štednje, 20 milijardi je manje u budžetu nego što je to predviđeno pre korone,
ali ono što je veliki problem to je da se ne smanjuju operativni troškovi gradske vlasti, ne smanjuju se administracije, naprotiv, smanjuju se investicije u neke vitalne aspekte svakodnevnog života. Naprimjer, nema ništa od kanalizacije u Borči, nije se povukao kredit za kanalizaciju za levu obalu Dunava. Gospodin Vesić se hvali da je ove godine napravljeno 1200 metara kanalizacije u Krnjači, što je sramotno, a istovremeno ukazao sam da se stalno zapošljavaju novi ljudi i da se stalno naduvava ta birokratija, što mislim da je potpuno pogrešan pristup. Ako se štedi, bolje štediti na birokratiji i operativnim troškovima, na kabinetima, na službenim vozilima, nego na vrtićima, domovima zdravlja, školama, kanalizaciji i elementarnim stvarima. To je Beograd za koji, mislim, treba svi da se borimo. To je civilizacija. I imao sam potrebu da o tome nešto kažem, iako je o tome mnogo šire i lepo pričao moj bivši kolega i prijatelj Peđa Mitrović. Centar za lokalnu samoupravu predlaže odustajanje od prodaje Sava centra. Zbog čega? Pa znate kako, mi smo, ajde da kažemo, u sred korone, ne znamo da li će se desiti drugi talas. To sa sobom povlači i ekonomsku krizu, što vidimo i po ovih 20 milijardi dinara manje u gradskoj kasi. Tako da je definitivno vreme kada je cena i gradske imovine i ukupno bilo kakve imovine mala. Uvek kad je ekonomska kriza, kada investitori ne mogu da pogledaju zbog nekih fizičkih prepreka objekte, dobit ćete manju cenu kada nešto prodajete. Zato mislim da je besmisleno da u vreme ekonomske krize i korone, kada su cene nekretnina izuzetno male i kada mnogi pravi kupci ne mogu da pogledaju šta bi kupili, je pogrešno vreme da se gradska imovina prodaje. Ta gradska imovina, neke su je generacije pre nas sticale, ukoliko ne možemo da napravimo dobar poslovni potez, bolje da ostavimo za neko sledeće vreme ili za neke druge generacije. Tako da nikad nisam bio za rasprodaju onoga što nije naša privatna svojina, već javna svojina. A isto tako sam postupak, Milane, prodaje ukazuje da je najverovatniji u slučaju Beograđanke i u slučaju Sava centra kupac unapred poznat, jer se organizuju neka fiktivna prva i druga nadmetanja sa kratkim rokovima, velikim depozitima, očigledno sa namerom da se cena dodatno obara dok ne bi odgovarala nekom unapred dogovorenom kupcu, a najmanje građanima Beograda koji dobijaju najmanju cenu za svoju imovinu. Evo danas, ako mi dozvolite, je objavljeno da se prodaje jedna zgrada kod Mostarske petlje u vlasništvu grada Beograda. Ako se procenjena cena obori na 60%, što je praksa na trećoj licitaciji, jer se prve dve fingiraju, cena će biti 345 evra po kvadratnom metru. Ja pitam gradske čelnike da li bi svoju privatnu imovinu prodali po toj ceni. Ako ne bi, ne smeju ni gradsku, odnosno javnu. Tako bar ja mislim. Za Sava centar predlažete javno-privatno partnerstvo. Kako u praksi to zamišljate? Pa kao što i ime samo kaže, grad se i bio opredelio za javno-privatno partnerstvo. Jedan investitor se javio, ponudio je za 49% kapitala Sava centra, mnogo više nego što se sad nudi za ceo Sava centar. Ja ne ulazim u špekulacije što nije došlo do tog posla, ali vidim da svaki put se sve lošiji uslovi po Beograd postavljaju i da se jednostavno radi u pogrešnom pravcu. Tako da mislim da čak i ako javno-privatno partnerstvo nije optimalno rešenje, mislim da je najbolje da se otvori diskusija o tome. Jer kao što ni gradski funkcioneri ne znaju sve, ne znam ni ja sve, ali mislim da bi bilo normalno da se otvori javna debata da li Beogradu treba kongresni centar, da li Beograd treba da uđe u partnerstvo sa privatnim partnerom, da li mora da prodaje imovinu i ako prodaje, da li je ovo pravo vreme, da li ste vi kao elitni novinar bilo gde čuli da se o tome diskutuju ili ste samo jedno jutro videli oglas sa rekordno kratkim rokovima gde vam od starta je nešto sumnjivo.
Da se vratimo na novoosnovano vaše udruženje Centar za lokalnu samoupravu. Definišete da vam je misija nadziranja rada lokalnih samouprava kako bi radile u najboljem interesu građana. To je formulisano kao dobronamerni korektivni faktor vlastima. Očekujete li i blaži odnos vlasti prema vama nego što je bio dok ste bili istureni opozicionar? Znate kako, ja mislim da je uloga struke, da je uloga medija, da je uloga javnosti da kritikuju vlast, da bi ona bila bolja. Mislim da nije uloga novinara, stručnjaka, aktivista da se dodvoravaju vlasti kako bi imali neke beneficije. Tako da, u pravu ste, ja vidim i naše udruženje kao korektivni faktor, a da li će vlast neke naše predloge prihvatiti ili dočekati na nož, to je na njihovoj savesti. Ja mogu da vam obećam, a znate me i u prethodne dve godine, da neću političariti, neću govoriti neproverene stvari, neću se truditi da se pojem u medijima po svaku cenu, već kad nešto mislim da imam provereno, ozbiljno i korisno da kažem, ja ću poslati saopštenje ili naći način da to dođe do građana. Tako da vidjet ćemo definitivno, mi nismo država u kojoj funkcioniše do kraja opoziciona javnost, u kojoj vlast ima korektivne faktore. Ja ne mogu da promenim vlast, ali mogu da utičem sa svojim kolegama da ona makar i pod pritiskom neke stvari koriguje kao što smo radili u drugoj formi u prethodne dve godine. A da bi to postigli, moramo zaista da radimo zajednički i to je neki moj kredo od kada sam se angažovao u javnom životu. Pojedinac je nebitan, bitnije je da se okupimo oko ideje, oko neke vrednosti i da se držimo toga, pogotovo u ovom vremenu kada zaista imamo jednu vlast koja je autoritarna i koja ne dozvoljava previše manevarskog prostora i sloboda. U takvoj situaciji neko posebno profilisanje, egoizmi, stranačke preference teško mogu da dođu do izražaja. Sada je zaista ključno pitanje da li ćemo menjati sistem koji je ovakav ili ćemo raditi svi zajedno na nekom drugačijem sistemu. Centar za lokalnu samoupravu će dati svoj skroman doprinos, to je nešto što mogu da obećam, a za sve ostalo ne mogu da garantujem. Govorili ste o eventualnom i mogućem odnosu vlasti prema vama. Kakav odnos opozicije očekujete prema vašem daljem angažmanu? Posebno mislim tu na Narodnu stranku i Vuka Jeremića. Znate kako, ja se nisam nikada bavio opozicijom i ne nameravam da se bavim opozicijom. Dovoljno se vlast bavi opozicijom da bi se ja priključio toj hajci. Ne pada mi apsolutno na pamet. Ja i kad sam napuštao Narodnu stranku, ja sam vrlo jasno obrazložio u svojoj ostavci koja je obrazložena da je napuštam iz političkih razloga, iz neslaganja oko daljeg nastupa u Beogradu, oko prioriteta. To je bio negde vrh ledenog brega mog nezadovoljstva o kome ja nisam pričao javno, nikad ne želeći da nanesem štetu svojim bivšim kolegama. Ali ono o čemu niste pričali javno, postalo je javno. Meni je žao zbog toga i to nije bio moj izbor. Ja da sam hteo da svojim kolegama nanesem bilo kakvu štetu, ja bih javno govorio o nekim stvarima u kojima sam ubeđen da sam bio u pravu i da će vreme pokazati da sam bio u pravu, ali ne želeći to, ja to nisam radio. Čak i nakon objavljivanja tih nezakonitih, izmontiranih snimaka, ja nisam kritikovao ni Narodnu stranku, ni moje bivše kolege, čak ni u momentima kada je zaista hajka protiv mene doživljavala vrhunac. Mislim da svako ima pravo na privatni razgovor u kafani, u porodici, sa suprugom u bračnom krevetu i da to ne treba da bude iskorišćeno za lična obračunavanja i da bi se neko isključio iz političkog života. Tako da se nadam da u Srbiji neće postati praksa, ukoliko je to ovde bio slučaj, da i opozicija ima svoju udbu, jer ako zaista želimo da promenimo sistem, ne smemo se ponašati kao vlast, moramo baštiniti i negovati drugačije vrednosti i ne smemo se obračunavati sa neistomišljenicima ili disidentima, ako hoćete,
na takve brutalne načine. Ja vas samo podsjećam da u momentu kada sam ja snimljen u jednom privatnom neformalnom razgovoru i kada su isečci izmontirani i poslati tabloidima, ja sam već bio napustio Narodnu stranku, ja sam svojim kolegama rekao lično sve što sam imao, sve što sam im zamerao, dok sam im se javno, a to činim i ovaj put, zahvalio na nekoliko godina saradnje, poželeo sve najbolje, izrazio se pozitivno o predsjedniku Narodne stranke, koji, za koga i dalje mislim da zaslužuje istaknuto mesto u ovom društvu, da je demokrata, a nadam se da će doći vreme kada će se otkriti kome tačno snimao, montirao, plasirao sve to. I mislim da takve ljude treba lustrirati iz javnog života podjednako sa ljudima iz SNS-a, jer je to nedopustivo i ne sme se desiti da jedna udba smeni drugu, onda nismo ništa uradili. I dok sam živ ću se zalagati da se poštuje svačija privatnost, da se ne obračunava na ovakav način ni sa kim, da se sve tajne službe razmontiraju, da se svi fajlovi otvore i da se takmičimo u idejama, u programima, u vrednostima, u iskrenosti, u srcu, u borbi za svoje sugrađane, u volji da se žrtvuješ zbog nekog drugog, a ne tako što vas neko snima u kafani koji je pritom vas zvao na razgovor i tražio pomoć i vaše mišljenje o svemu na neformalan i na jedan potpuno privatan način. I na kraju samo da vas pitam u vezi sa Centrom za lokalnu samoupravu, da li je u pitanju predpolitički angažman koji će moguće prerasti u politički pokret i eventualno se okušati na nekim izborima? Ne, ne. Ja zaista se nikad nisam krio. Dok sam bio odbornik, bio sam na prvoj liniji fronta. Trudio sam se i da stanem ispred svojih kolega odbornika, tako da ne nameravam da se menjam ni sada, da se krijem iza udruženja. Ako sam rekao da je stručno, ono je stručno. Ja se neću baviti u narednom periodu stranačkom politikom, neću se baviti nikakvim stranačkim aktivnostima, bavit ću se suštinskim stvarima za ovu državu, nastojaću da se izmaknem iz tih stranačkih prepucavanja i da ukažem na neke suštinske stvari bez kojih nema promene života u Srbiji i sreće bez obzira ko je danas ili sutra na vlasti. Gospodine Jovanoviću, hvala vam što ste odvojili vreme za gledaoce N1 televizije. Hvala vam na pozivu. Veliki pozdrav.